Bravo, Nina. Idemo dalje. Ušli smo ponoć u veliko finale i naravno posle ostajete na kanalu televizije Pink. Elita ulazi u svoje mega giga finale i večeras će biti jako uzbudljivo. Šela, kako je bilo raditi s Cecom, sve u svemu? Tvoji utisci? Ja kažem da sam, kad bih vratila vrijeme unazad, opet bih stvarno sve isto napravila i mogu da kažem da saradnja s njom kao mentorom, evo zna i Miki, nama je stvarno bilo super. I ona je od početka nekako sve nas bodrila kao da smo mi njena djeca. I baš onako hrabrila nas je i na probama i mimo proba i pri odabiru pjesama. I baš onako sretna sam što sam baš pripala njoj i njenom timu. I ja kažem, Bog zna najbolje. Bog zna kako je najbolje za nas i ja stvarno vidim da je to vrijeme tako i pokazalo. Je vam dala neke baš savete koje ste upotrebili i koje ćete koristiti i u buduće? Pa, jest. Meni jeste. Šta si ovako zapamtila? Šta ste naš kao? Da ste zapamtili nešto, će vam biti, ne znam. Pa da uvijek budemo svoji i da slušamo svoje srce, da radimo ono što mi najviše volimo, ono u što najviše vjerujemo, tako da ono što u što vjerujemo, to ćemo najbolje i iznijeti. Miki? Pa meni ona je govorila stvarno da ostajem na ta energija što ja imam kad nastupam, kad pevam. I da ne bežimo to, jednostavno. Znači, ja volim kad pevam energične pesme, kad ima jednostavno energija na scenu. Tako da to mi je nekako najlakše za mene. Jel' tako? Da, i meni je isto uvijek govorila što se tiče pjevanja, da pjevam filigranski i da budem ponosna na to, a ne da se povlačim, nego da baš kad izađem na scenu da izdominiram. I stvarno to mi je onako puno značilo, jer ja sam po prirodi malo, ne mogu da kažem introverta, ali imala sam na početku malo poteškoće, izlazak iz komfort zone, meni je ta scena, ta vrsta scene. Pa nije lako to, generalno, znaš, ti pevaš Dori, pevaš nekom svoj krug i sada izađeš i ono, i scena, i žiri, i to je televizija, i ludilo. Meni je to bilo novo, to je ipak takmičenje, emisija takmičarska i normalno nije ti jednostavno. Prve dvije, tri emisije bili bez mentora. Baš onako izazovno je bilo. Dobro, svaka čast. Evo, ako sad jedna čudna igra, baš da ne vidite šta je ovde. Pogađate se, ono, pitate me, ja vam odgovaram da ili ne, pitaš me, dakle god dobijaš da, kad kažem ne, ti sledeća da imamo. Možete pogledati šta je ovde u ovoj čini. Kreni, Adriana. Pitaš me ovo sad da ili ne, pa kao. Da li je to... Pa daj malo ovako, zatresi da vidim šta je. To je nešto drveno, jel? Ne, idemo dalje. Da li je metalno? Da. Ja sad opet. Da li je kao lopta? Ne. Da li je pufnasto? Ne. Metalno pufnasto? Privjesak neki, mislim. Plastično. Metalno i plastično, da. Da li je nešto lepljivo? Ne. Ključ? Ne. A bolje pitaj. Da li se to svakodnevno koristi? Može, da. Da li je nekog nepravilnog oblika ili... Dobro pitanje, bravo. Dobro pitanje, ali ovo znači da li ga koriste žene, muškarci? Da li ga koriste muškarci? Ne, možda u stvari. Ne. Više žene. Sad ja kao pola pitam jer je možda. Ne, pa više žene. Mogu i muškarci, ali karakterično za žene. Da, žene da. Karmin. Da! Toliko bilo teško. Mogu samo da vidim. Šta? Karmin. Karmin, šta? Julija, prešla igricu. Gde ti vidiš ovde metal? Pa ima, evo. Nije ovo isto plastika. Ali evo, ne znam, muškarci. Dobro, sad nisam dirao ispod, ovo je srebrno nešto metalom i liči da je vidi.
Čim je srebrno, znači da je metalno. Ne znam šta je ovo, brate, evo, evo, mesto. Pa ja bih rekao da je metalno. Pa ja bih rekao da je metalno, ali baš te to odvuklo s puta, što sam ja rekao. Baš je to unijelo veliku pometnju. Malo je zvunilo, dobro, mogu i muškarci, te upravo. Ja sam rekao, više žene mogu i muškarci. Znači, ima muškaraca koji stavio karne. Ko peva sad, dok ja stakrijem sljedeći predmet? Evo ja ću. Kidaš! Kidanje! Kidanje, brate! Kako vi kažete makedonskom kidanje? Kinoš. Kako? Kinoš. Kinoš? Gaziš, kinoš. Gaziš. Šta sad imam? Izvoli, Miki, kreni. Šta imam vas da pevate za final? Je plastično. Jeste. Je lepljivo? Nije. Je li nakit? Ne. Si rekao da je plastično? Da. Plastično. Je li ga koriste muškarci? Da. Samo muškarci. Pa i žene. Karmin. Karmin za muškarci. I žene. Mada više muškarci. Ali i žene. Okej. Može muškarac ženi to. Da, ajde, sve. Zabagovala se. Okay. Ero. A Julija. A Julija. Da li je okrugla? Ne. Razmišljam šta može da bude, ali... U globalu moglo bi, ali ne. Ovo kod mene ne. Daj, Šela. Je li pravilnog oblika? Ova i jeste. Je li... Ja malo pre kad pitam, lud. Je li kocka? Pa, probugaonik je ovo. Trenutno koji imam ovdje. Znaš ti šta? Šta? Znači, pravougaonik koriste muškarci... I žene, ali lepše kad muškarac ženi tu pomoći. Aha! Jel se stavlja na odjeću? Ne. Upaljač. Upaljač! A ti se pitala da li ga koriste muškarci? Ja sam rekao da, ali i žene. Skroz legitimno, da. Još uvek ne deca. Ali je lepše kad koriste muškarci. Lepa, sam rekao da muškarac ženi... To je to. Daj mikrofon da vidimo još njih dve za veliko finale. Sad ide, javite kad mora ovaj onda kratka reklama. Je li to sad? Ajde tu kratku, pa vas dve. Da podelim poklone, da ne vidite moj skriveni predmet za kraj. Ovako, idemo redom. Wizard vam poklanja fantastične gedžete za kuću. Znači, ne satate šta ima ovde, da napravite žurku u stanu. Hvala. Izvinite ako je što ispalo, da. Pali se, da se spremite za more, da nemate nikakvih problema. Znate već, ali se kapsule. Biljna, ej, svi imate po kesu ako nekog preskoču u brzini. Gorki list iz prirode za društvo. Miki. Dobit će. Evo ovdje je kesa, možda nisam izvadio. Evo Leon Klompe, ljudi, Leon Klompe. 37, ko nosi? Ja. 37, izvoli. 39. Ja. 42. Ne. Ovo je supruga. Ti nosiš 42. 44. 44. Sad reci nosi 42. Pa daj ti proguraću. 38. Ja. To što ti lepe. Da. Brate, 44, dobacit ću ti 44. Ajde. Leon, brate, ima ih svuda, ima ih i u Makedoniji. Temisa, na, evo. Primet 2. Izvolite, ovo je sve za zdravlje. Iz ove emisije izađite, brate. Hvala. Evo, izvoli. Hvala. To bi nas malo češće. Evo, dolazite, svako budete izbacivali, pa mi sad na... Miki, evo, te mi da dam, ovo je za žene, brate, još ti to da pijem. I pa da pevaš više tonove, brate. Šta imaš drugo tamo, da? Naravno, No Age, X-Pure. Šta ćete? Da, evo nas, Tanasijević, klinika, dobit će svako od vas da ne bude... Pitali ste me, je li to stvarno? Da, stvarno. Stvarno. Biota Intima. I ovo ćete dobiti. Jednu, naravno, proizvod koji sve dame treba da koriste. Dobit ćete kesu njihovih premium proizvoda. Evo.
Šejla, izvoli. Hvala. Da ne bude posle, da sam ja rekao. Julija. Hvala. Brijana. Miki. Hvala. Zube, brate, radite šta god hoćete u dogovoru s njima. Ovo isto dobijate od Med Tima, voucher u vrednosti po 1000 evra da odete da ozdravite i da se povratite u život. Hotel Kocka. Julija, Andrijana, tebi, evo Hotel Kocka. Ana Lajp, ako želite zdravlje, da vodite računa o svom zdravlju i nešto da ako hoćete da radite, da sebi menjate, dobit ćete svi ovo. Izvolite, mislim da sam sve rekao i... Ovo imamo hotel gdje da dođemo kad sljedeći put dođemo. Da, to je u Vrnjačkoj banji. U Vrnjačkoj banji. Mislim, možete. To je to. Završavat ćemo jer vreme je da se i dešava Eliti dalje ludilo, pošto je evo 12:20. Hvala mnogo što ste bili moji gosti. Želim vam puno sreće, uspeha i da se vidimo ponovo ovde. Hvala, Gold Orkestra, bili ste fantastični. Mi se vidimo za 7 dana. Emir Habibović za kraj i ostajte uz kanal televizije Pink.